Dragi svi, još jednom vam želim svima toplu dobrodošlicu u ime Srpskog City kluba i još jednom vam se zahvaljujem na svoj podršci koju nam nesebično pružate. Pre nego što počnemo, samo bih ukazala na par praktičnih stvari. Ukoliko to već niste uradili, ako imate neka dodatna pitanja, slobodno im šaljite danas putem Zoom čata. Mi ćemo ovaj razgovor kao i sve prethodne snimati i snimak čitave emisije će uskoro biti dostupan kako na našem YouTube kanalu, tako i na našem portalu. Meni je danas veliko zadovoljstvo da imamo priliku da ugostimo Anetu Goranović, direktorku marketinga u dnevnom listu Danas. I pre nego što počnemo sa pitanjima, ja bih samo iskoristila priliku da vas malo bolje upoznam sa Anetom. Aneta je diplomirala na Fakultetu političkih nauka Univerziteta u Beogradu, međunarodni smer. Bila je direktorka Reflektor teatra, nakon čega je odlučila da nastavi školovanje u Velikoj Britaniji, gde je završila master studije na londonskom Goldsmiths univerzitetu u oblasti kreativnog i umetničkog preduzetništva, sa posebnim naglaskom na medije i komunikacije, kao dobitnica Chevening stipendije. Nakon master studija se vraća u Srbiju, gde prvo radi kao project menadžerka i kreativna producentkinja na prošlogodišnjem live stream festivalu koji je organizovao Exit u partnerstvu sa World Food programom, a nakon toga je imenovana za direktorku marketinga u listu Danas. Aneta, dobro nam došla. Zdravo, zdravo, dobro večer svima. Ćao, draga Nataša. Hvala na najavi. Da, mogu nije izreći to deo života. Hvala. Nema na čemu. Hvala tebi još jednom što si pristala da budeš naša gošća. Za početak bih se osvrnula na tvoj boravak u Londonu. Zašto baš Velika Britanija i kako porediš svoje iskustvo na Fakultetu političkih nauka sa iskustvom univerziteta u Londonu? Jasno, pa moja ambicija je definitivno bila da idem na master studije, a kako sam već tokom studiranja u Beogradu počela da radim, bilo mi je jasno da u slučaju da to radim u Srbiji, nikada se zaista neću posvetiti master studijama, to će prosto biti aktivnost posle. S druge strane, ja stvarno mislim, i to je nekako i ono što bih volala da bude poruka posle ovog našeg razgovora večerašnjeg, je da je zaista jako korisno da ljudi menjaju okruženje. I onda su prosto te dve ideje, želja za nastavkom obrazovanja i želja za promjenom okruženja, mene dovelo do toga da želim da studiram u inostranstvu. Zahvaljujući Beogradskoj otvorenoj školi u to vreme, dobila sam mentora Dušana Mihajlovića i s njim razgovarala prosto o tome šta radi Britanija, što u Srbiji, što u svijetu. Prosto da se desila se da je antropologu to tema i tada sam se prvi put u stvari susrela sa konceptom Chevening stipendije. Prošlo nekoliko godina od tog trenutka i ja sam rekla, ok, sada je vreme, sada osjećam da je to sledeći korak i hajde da krenemo da se bavimo odlukom o tome gde ću studirati. Iskreno i o tome, verujem da ću pričati kasnije, ja sam bila prijavljena na više stipendija, ja sam to kao odgovorna producentkinja koja mora da ima plan A, B i C, ali je Engleska uvek bila prvi izbor, posebno London. Bila sam kao mlada u Londonu turistički kod prijatelja, uživala sam tada, ali zaista mislim da je, ako pričamo o kulturi, medijima, kreativnoj industriji, London centar i prosto imala sam utisak da tako, želim taj grad, sjajno što mi se ta želja je ostvarila i išla sam, znači, mislim da je to uvijek dobra i logika. Kada razmišljate o tome gde ćete da studirate, razmišljate o oblasti koja vas zanima, a onda se pitate koja je tačka na svetu vibrira te oblasti. U mom slučaju je to bio London. Ako upoređujemo Fakultet političkih nauka i Goldsmiths, ja bih zaista rekla da je Fakultet političkih nauka sjajan fakultet za razumevanje konteksta, za mnogo čitanja i taj neki tradicionalan pristup studiranju, odnosno studiranju kako smo mi navikli u Srbiji. Mnogo sam mu zahvalna i mislim da je to sjajan fakultet za ljude koji žele sami da profilišu kasnije svoju profesiju, znači koji ne žele da kroz studiranje dobiju zvanje koje će im
odrediti dalju karijeru, pošto sam ja u tom zvanju politikološkinja međunarodnih odnosa, pa sam možda postavio pitanje šta tačno radim sa tim. A Goldsmith se s druge strane bio na prvu ruku, rekla bih, kao značajno opušteniji ako pričamo o sadržaju ili količini predavanja, ali mi je donao nešto što zaista ja na fakultetu političkih nauka nisam dobila, a to je konstantno preispitivanje, neke jako moderne alate za razumevanje i svojih ideja i znanja i načina na koji ćete doći do istih. Savremenost, u smislu sva ta literatura je bila zaista up to date i ono što je verovatno najveća vrednost toga, a to je zaista svet u jednoj učionici. Nas je bilo tamo manje od 40, a bilo 27 zemalja uključenih, od toga sam ono, ja bila jedina sa Balkana, znači ne znam, prva najbliža država mi je bila Nemačka, tako da, da, Goldsmith je bukvalno za mene bilo je sjajnih godinu dana učenje toga kako da kritikujem svoje ideje, kako da ih challenge-ujem, kako da napišem biznis plan, kako da tražim investitora, kako da napišem ono sjajnu PR strategiju, prosto tako nešto što svakako fakulta političkih nauka nije dala. A pitanje koje volim često da postavljam ljudima koji su imali mogućnost ili priliku da žive u inostranstvu je koji su i koliko su se tvoji stavovi i viđenje o Srbiji i Velikoj Britaniji promenili u odnosu na period pre odlaska iz Srbije i nakon povratka u nju? Sa Srbijom se desio jedan, rekla bih, nežna modifikacija odnosa, pošto nisam nikada imala ambiciju u životu da bežem iz Srbije. Prosto nisam ta vrsta mlade osobe bila, ali se desilo to da nekako kada sam otišla u Englesku, sam počela da uviđam koliko smo mi mali i opsednuti tim. U smislu koliko je kod nas taj lokalni kontekst predominantan. Koliko zaboravljamo se oko tih premalih granica, dešava toliko mnogo toga što ti ni ne stigneš da pročitaš, vidiš, osetiš, doživiš, jer si prosto opsednut svojim dvorištem. I to je nekako, meni je bilo korisno da vidim. To ne znači da sam, mislim, ja sam i sada bavim našim kao lokalnim kontekstom i to mi je važno, ali mi je bilo bitno da vidim da malte ne tako, kao da mi neko otvorio još jedan ogroman prozor u kome kao da, pogledaj, sve se još ovo dešava i sve ovo još ti možeš da saznaš, vidiš, čuješ. I to mi se dopalo. Kada reč o Engleskoj, ja sam opet to, imala sam neko predznanje o tome gde idem, drugo putovala sam po Evropi, pa sam mogla neke te, kako bih rekla, neke negativne stvari koje bi mogla da mi iznenade, bila sam spremna na njih. Prosto znala sam koliko košta život u Engleskoj, znala sam koje su prednosti biti u Beogradu i znati sve ljudi i onda doći neki ogroman grad kao čekaš u redu ili kao na lottery ono pola sata da dobiješ kartu za pozorište. I to mi je sve bilo u redu. Prepoznala sam, rekla bih, možda neki taj blagi, ja tražim neku reč, kao neki taj salonski fašizam u smislu toga da se osjeća da smo mi dalje, ne samo Britanci, ali prosto kao svoj to razvijenim delu Evrope, da i dalje ima nekakve tihog preispitivanja ko sam ja, zašto sam tu, da li mogu da keep up with the conversation i takve stvari. Ali mi je to bilo u redu, ja razumim da je to njihov kontekst, prosto shvatimo dakle dolaze se njihove predrasude i nekakva predznanja, tako da je to bilo u redu. Ono što je svakako iznenađenje, na primjer ljubav prema Brightonu, to se nekako desilo bez zaista mogih očekivanja će to biti moj skriveni grad u Engleskoj i opet kvalitet naših ljudi u Engleskoj. Nisam baš znala, nisam nešto imala neku preveliku ambiciju, iskreno sam kao idem i poznam se sa našom dijasporom, ali se nekako vrlo brzo desilo da sam se zaista tu umrežila i shvatila da mi u Londonu konkretno imamo ozbiljne profesionalce na koje baš treba da budemo ponosni. Već smo pomenuli da si imala priliku i odlučila da konkuriše za Achieving stipendiju koju dodeljuje britanska vlada i generalno svake godine tu stipendiju dobije 10-15 ljudi. Naravno, prošle godine je bilo malo drugačije zbog pandemije i ja mislim do sada tim nekim statistikama oko 230 ljudi je bilo uspešno u dobijenju same stipendije. Međutim, najčešće se ona daje iz oblasti
politike, javne politike prava ili međunarodnih odnosa, a malo ređe za te neke druge branše kao što su zaštita životne okoline ili studije menadžmenta u kulturi za koju si i ti sama dobila. Međutim, pretpostavljam da se to nekako menja, ali ono što bi meni bilo interesantno je kako je tvoje iskustvo bilo sa samim procesom, jer kao što si sama navela, nisi ni znala da postoji tako nešto, i koji savjet bi ti mogla da daš budućim potencijalnim stipendistima? Odlično, drago mi je da imamo prostor da razgovaramo o ovome, jer ja osjećam potrebu i odgovornost da u stvari sada kada sam ovde, što više razgovaram sa mladim ljudima i ohrabrujem ih da uđu u ovaj proces. Prva stvar je, ima da nekakva stigma o čirningu, u smislu da on obično ide u specifične polje i oblasti, i kada sam krenula što da različim, to mi ja sam dobila za par strana komentare ili sugestije da moje teme verovatno njima neće biti prioritetne i da je tu kao da su redu moje pasije i ideje, da treba razmisliti možda nečemu što se više uklapa u misiju. Čini svakako ima taj moment da morate da imate neko radno iskustvo i da morate da objasnite da ste, sada kao koristimo reč lider, ali ne moramo reći lider, više neko koji ima misiju i želi da kasnije nešto uradi u Srbiji. Ti procesi su vrlo naporni i kada god sam pričala sa ljudima kojima sam pomagala kasnije u povratku da apliciraju, to mora da se odluči. To nije apliciranje za bilo koji stipendiju, nije moment da vidim ovaj posao, nije baš da me zanima, ali bi bilo dobro da radim, pa poslaću CV koji imam. Ne, to je u jednom trenutku postane vaš part-time job. Vi morate da uložite nekakav novac, da prevedete svu tu dokumentaciju, da se informišete, da prođete kroz proces polaganja engleskog jezika i prosto svih tih administrativnih stvari, i morate mnogo da istražujete. Morate nađete fakultet koji vas zanima i da onda iza svog tog izbora stojite. Mislim da je Achieving stvarno jedna od najboljih stipendija, jer pokriva sve, a opet vam ostavlja prostor da izaberete oblast u kojoj hoćete da se školujete. Pored Achievinga postoji još mnogo drugih stipendija na ovom svetu, i svako ko ima ambiciju i želju zaista treba da sedne i da se posveti tome. Ja se sećam da sam u nekim momentima odustajala, jer zaista mi to način na koji se aplicira u Britaniji, na primjer na fakultete, to nije sistem za koji je nama poznato, nije nama blisko, nije ništa preteško, ali prosto kada krenete da čitate prvi put svojim potrebno dokumentacije, vrlo je moguće da ćete da odustajete na ovom trećem dokumentu, jer ne razumete šta je on, ali moja preporuka je stvarno da ako imate želju, ne odustanete i da se toj aplikaciji posvetite i da shvatite da vama neko u stvari pošto stipendije daje 45 i 50 hiljada funti i da vi to morate, pa se će ozvučati da govorim kao kapitalistički, ali istinito, vi to morate da zaslužite prosto, i taj onda stav kada se tako jednom kada jednom namislite svoj um, vreme i plan, da kažete, ok, ja želim ovo, ovo je za moju budućnost, ja ulažem u nešto što sad i na kraj dana nikad ne može bi oduzme, to je obrazovanje i iskustvo, mislim da onda kreću stvari mogu lakše. Takođe, jako je dobro da razgovarate sa svojim prijateljima, poznanicima, ako se možete sa mnom da razgovarate, kažete mi na društvenim mrežama, pitajte me šta vam nije jasno, prosto proverite sve, spremite se za to, jer nije nemoguće. Ja se sećam da toga sam ušla prošla drugi krug, na kraju kad sam dobila stipendiju, prosto znam da smo svi bili iznenađeni, jer je uvek to pitanje teme bilo da li je moja tema relevantna za Achieving, a to iskustvo je zaista nešto što menja život potpuno. I meni je, sećam se toga i uvek kada ovako se vratim u priču o stipendiji, sećam se mi jedan stari, mnogo pametni čovek rekao da pa je to, kad se vratiš, ništa neće biti isto, a ja sam sad imala 27 godina i mislila sam da baš sve znam o ovom svetu i životu, kao ne razumem šta će se tačno desiti, a onda sam već, znači, posle prvih 6 meseci videla da, ne mogu kažem da ništa je isto, ostalo je dosta toga, ali su se isto značajne su se promene desile, tako da ja apelujem i molim sve mlade i pametne ljude da ne budu lenji, da traže, da ne misle da je to nešto što je nemoguće, da ne mislim da to bude neka posebna deca, ono što mogu sigurno kažem da ne postoje nikakve protekcije, tako da prosto sedite, radite na tom, i ako imate bilo koje pitanje, pišite meni ili nađete prosto još neku zajednicu na Facebooku, uložite svoje vreme i vratit ćete se. Hvala ti. Sad bih se osvrnula na tvoje vreme u Reflektor teatru.
Ja moram da priznam da nisam znala za sam teatar pre nego što sam tebe upoznala i drago mi je da sam saznala tada da se malo više obrazujem o tome šta rade za one koji nisu upoznati. To je nezavisna omladinska pozorišna produkcija čiji je cilj, kako piše na njihovom portalu, mainstreamovanje omladinskog, angažovanog, novog i drugačijeg pozorišnog izraza, čije predstave reflektuju društvo i bacaju svetlo na njene mračne stvari. Tokom tvog vremena u teatru ti si bila producent već broju predstava koje su ostavile veoma važan trag, ali takođe pokrenula je veoma potrebne debate na određene teme, uključujući muškarčine, crvena samoubistvo nacije i smrt fašizmu, o ribarima i slobodi. Predstava Smrt fašizmu o ribarima i slobodi je bila tvoje poslednje ostvarenje koje se bavilo interpretacijom savremenih heroja i da na neki način pokušavalo da razume šta je zajedničko sa jedne strane slavnoj generaciji mladih kao što su bili Ivo Lola Ribar i Sloboda Trajković u Drugom svetskom ratu i mladima danas. Ko su po tebi danas ti heroji i koliko je njima lakše ili teže u odnosu na one koje ste sagledavali u predstavi? Sad će fakultet političkih nauka da izgovara iz mene prvi deo odgovora. To je zaista pitanje konteksta. Nama je to istraživanje o herojima bilo, sad ja vam kažem, nije bolno, ali vrlo, vrlo korisno i duboko. Jer smo mi to radili sa mladih pet glumaca koje smo tada izabrali, ali i sa našim volonterskim timom. I nekako celo to iskustvo Reflektor teatra se uvek temeljilo i bilo obojeno sa puno istraživanja, upoznavanja nekih sjajnih ljudi, ljudi iz drugih branži koji su nam davali svoje znanje, od istoričara, dizajnera, ljudi koji su bili u omladinskoj komunističkoj partiji. Prosto uvek smo imali te, i to je jedan od glavnih karakteristika, sve se pristupa vrlo dokumentarno i sve se, svaka tema se iscrpljuje pre nego što se postavi na scenu sa idejom da prosto onda kada nešto govorimo, a uvek su to bile vrlo, vrlo snažni statementi, da onda ti znaš o čemu pričaš, što je uvek bila ideja, tako su i glumci obrazovani, a i svi mi koji smo radili predstave. Sećam se da smo više puta, pa čak i zbunjeno plakali, jer smo toliko upirali da nađemo nešto što je u tom trenutku za nas važno, dovoljno koliko je za Ivu Lolu Ribara bila važna tadašnja borba. Takođe, ono što njih čini posebno, mislim, cijelu porodicu Ribar, pored te užasne tragedije koja se bukvalno može meriti sa grčkom tragedijom, i Sloboda i njegov brat i otac, prosto svi su, kao i majka, svi su doživjeli strašnu sudbinu, je činjenica da su to deca u tom trenutku vrlo uspešnog i bogatog političara koji u stvari ne moraju da rade to. Koji znači, prvo ne moraju da imaju afinitet za priču o levičarskim idejama, a s druge strane tek ne moraju da sebe izlažu frontu na taj način jer su bili visoko obrazovani. To je, rekla bih, u krizi u 21. veku, ali ne samo i 21. veku, mislim da to bilo u krizi odmah posle svetskog rata, jer veliki slomovi i veliki istorijski događaj, odnosno konteksti, prave tu vrstu značajnih i velikih heroja. Prosto ti moraš da imaš neki snažan istorijski događaj koji će vezati tvoje ime ili tvoje postupke u tom trenutku za taj događaj i onda i tvoje herojstvo. Ima nešto što smo mi zvali crvena linija, a to bih ja rekla da onaj moment da vidiš da li u tebi čuči neki mali heroj. Znači, svi mi danas trpimo i naučili smo da živimo sa raznim nekim kompromisima i to je nažalost tako, ali s druge strane ja se zaista nadam da svi ljudi koji ovo sagledaju i slušaju, a i nas dve na kraju, znamo gde je crvena linija i preko čega se ne prelazi. E onda je pitanje šta radiš tim kad te neko dogura do toga. Čini mi se da sad sa ovom koronom, koju ja zovem u privatnim krugovima pad Berlinskog zida 21. veka, da ovo jeste jako dobar trenutak za te neke snažne i ljude kao izuzetnih vrednosti. I onda ako o tome razmišljam, danas su to sigurno doktori i naučnici i o tome sam mnogo razmišljala ceo ovaj karantin, koliko su ti ljudi nekako bili
potisnuti kao tema u svim nekim drugim herojstvima lažnim koje nam se prikazuju, a čini mi se da u njima sada zaista tu čuče veliki heroji i su to oni koji kako kažem, direktno neku svoju ugodnost ili mir svog života menjaju za to da bi nekom drugom bilo bolje. A što se tiče naše generacije, ja sam 92. godište, kao razmišljam o deci rođenih 90-ih ili sad i ovo 2000. generacije, čini mi se da mi nismo, da se gubi taj kult heroja u smislu sad treba raditi nešto jako hrabro i biti izuzetan u tom smislu, ali isto tako vidim da se rađaju neki mladi aktivisti koji menjaju svoje dvorište ili prave neke dnevne pobede i mislim da je to i više nego dovoljno. Jer, kao kažem, jedan čovek, jasno, može da uradi nešto izuzetno, to će ostati zapamćeno, ali nam stvarno treba, se zvuči malo kao kliše, ali je istina, treba da svako od nas radi nešto malo i izuzetno, pa da onda to tih puno malih herojskih činova nas napravi na bolje. I eto, ja bih samo još jednu stvar rekla, jer verujem da ćemo i te teme spomenuti. Kada sam uvezla stranca u Srbiju, odvela sam ga u moj rodni grad Vrbas, i on je cijela naša rekla samo da smo se javili na nekim mojim poznanicima, onda sam mu ja davala kontekst koje je kod tu, to je moja tetka, ona radi to i to, ovo je moja mama, ona radi to i to. I on je meni na kraju dana samo rekao, ja ne mogu da verujem da ove žene sve to rade, u smislu imaju poslove, ne znam, čuvaju svoje majke, decu, kuvaju ručak, čiste, prelepo izgledaju, nasmejene su i još imaju kao vremena da mene pitaju kako sam. E, to je onda za mene isto bila jedna onako, kako kažem, nova informacija, jer te stvari ne vidiš. Prosto meni to, ja ne mislim da to herojski čin, jer je to moja mama. I ona se tako ponaša svaki dan. A onda je neko kao pre mene rekao, ili ona ovo sve danas radila, kao jeste, još je nasmejena i zahvalno što to radi za nas, e pa to se isto meri sa nekom vrstom herojstva i snage. I kad već pričamo o herojima, ko su bili tvoji ili koji su tvoji heroji, to jest uzori danas? Da, pa to je sad, nemamo, ne bih mogla sam vam kažem automatski neki odgovor koji bi pokrio sve. Baš se trudim da puno učim od ljudi kojima se iz nekog razloga divim ili koje poštujem. Imam sreću da sam okružena njima, znači sam stvarno radila sa jako pametnim i plemenitim ljudima, pa sam tako od njih skupila razne inspiracije. Na primjer, sjetim se da me smrt Borke Pavićević jako pogodila, sam tad bila u Engleskoj, i onda mi smo CZKD igrali neke od naših predstava, i ta vrst aura i skup vrednosti koje je ona nosila sa sobom, to je bilo nešto što sam izuzetno poštovala. U skorije vreme isto razmišljala sam o tome Ana Marija Ćučić koja je pokrenula za tebe važnu grupu je za mene isto jedna, opet svađamo tu da kao da si sprema da izađeš iz svoje zone i pomogneš nekom drugom, postoji nešto tako herojsko i dostojanstveno u ženi koja iz svoje tragedije odluči da pomaže drugima da ne prolaze kroz to. Naravno, devojke koje su danas prijavile nasilje i seksualno zlostavljanje kroz koje su prošle su snažan, ostavile jako snažan utisak, ali ja to izdvojila bih možda ove prve dve žene koje sam, ako pričam sad o ovom nekom mom ličnom utisku, trenutno, da. Govoreći o herojima, a i sama se ih sada već pomenula, vrlo je teško, a ne osvrnuti se na trenutno goreću temu, da tako kažem, u Srbiji, a to je prijava tih izuzetno hrabrih žena koje si pomenula za zlostavljanje protiv Mike Aleksića, što je ujedno, po mom mišljenju, pokrenulo vrlo važnu debatu, ne samo o sagledavanju žrtve, ali i o položaju žena u Srbiji, ali i u čitavom regionu. Naročito jer je bilo dosta priče na tu temu koliko žrtva treba da čeka ili ne i da li ona zapravo navela osobu svojim ponašanjem, izgledom ili tako dalje, što je bilo vrlo teško za čitati i prihvatiti da se tako nešto smatra kao validnim načinom razmišljenja i pristupa jednoj takvoj strašno tragičnoj situaciji. Pa sam samo htjela da tebe pitam kako ti sagledavaš tu situaciju, ne samo i kao
osoba koja je jako angažovana, već neko koji je u medijima i ko dosta prati šta se zapravo dešava u našem društvu. Moram da priznam da je meni fotografija Milane i Ive sa očevima ispred tužilaštva, da mi je to bila jedna od najsvažnijih slika, čak bih se usudila kažem i kao i od prošle godine i ove, jer ja stvarno mislim da će to da se zapamti i značajno promeni stav ljudi u Srbiji prema nasilju i tome kako se odnose prema žrtvi. Mislim da je jako snažno što su prvo imale hrabrosti to da kažu, a posebno da se suprotstave nekome koji je u esnafu glumačkom, rediteljskom i dramatuškom predstavljen kao mali bog. Ja sam dete iz Vrbasa, tako da ja prosto nisam imala priliku da idem u njegovu školu, ali sam zaista okružena umetnicima i znam koju vrstu kredibiliteta i pedigreja su oni crpili iz činjenice da su njegova deca. Ja sam, pošto nisam bila u toj školi, mislim da potom sad suvišno da ja razgovaram i diskutujem o njegovim metodama, pošto nemam apsolutno nikakvo pedagoško znanje niti ambiciju da to komentarišem, ali prosto znam bukvalno kakav je taj čovjek imao ugled i koju je snagu sa sobom nosio. Isto tako znam da čak i neki ljudi koji su sada zgroženi ovim, a bili su njegovi studenti, lično poznate ljude, i dalje se bore u toj unutrašnjoj borbi da preseku da je taj neko koji je bio njihov glumački otac, u stvari čovjek koji je, ajde opet sad kao začekaj smo da se završi proces, ali usudit ću se da kažem monstrum. I to su ja, opet sam su stvari to što se tamo dešavalo, to nema priče, one su sigurno trajno oštećene, ne one verovatno ti već mnogo više devojaka, ali to prosto bilo jako dugo trajalo ta škola i ceo njegov koncert, ali je zaista neverovatno i prevažno što su njih, što je prvo Milana, pa onda kasnije su se javile ili drugi devojke, što su odlučili da o tome govore. I eto, ja bih voljela da verujem da će ovo nešto promeniti. Ja bih voljela da i slučaj Marije Lukić koja se desio u Brusu, da je to bio isto neki njihov pokretač i inspiracija. Nekako se nadam da će u godinama koje dolaze, ne bih voljela kažem da će imati više prijava, nego da će svi ti koji imaju ideju da imaju pravo da zlostavljaju žene na bilo koji način biti uplašeni. Ono što čemu se ja sad nadam i navijam je to da mi što pre vidimo posljedice njegovog ponašanja, da se taj proces što pre okonča i da nekako sledeći put kada ti si nekim budeš razgovaraš o tome da li je jasno država poslala ponuku o tome da nikada više neće dozvoliti da bilo koje dete bude zlostavljeno. I to je sada proces. Napravljen je veliki, podigla se ogromna mašina, to se svi prate. Opet ta stvar u komentarima ljudi, ja čak nekako, ja ne želim da mi nam to bude tema. Mislim, ne sad i tebi i meni, večeras nego uopšte nekako ne dozvoljavam da tako neke to x, y osobe na Facebooku, koje nemaju pojma o nikakvom kontekstu, da oni sada, da oni vode glavnu reč. Mislim da su njih dve ovde zaista najvažnije, odnosno sve žrtve koje su se do sada prijavile. Navijam da će ovo da inspiriše još više devojaka i žena da progovori i navijam da ćemo mi za mesec dana moći da razgovaramo o tome da je ovaj proces poslao jasnu poruku da to više ne smije da se dešava. A ono što je moja preporuka i što sam na nekom ličnom primjeru uspela da uradim je kad god nas neko pita, to kao što, pošto mene sad pita jer kao ja živim ovde i poznam glumce i glumice, pa onda kad im ja sad kažem iz središta, iz žarišta, događaja, da li je to istina, kako je to moguće, e onda ih mi samo pitajte da li su oni prijavljeni kad nasilje. I dajte im sekund da se sete da su većina, nažalost, žena je bila. I ja sam eto to najiskrenije uradila ono i sa svojom porodicom, pošto sam ja imala neka vrlo neprijedna iskustva, ne tako dramatična, ali prosto sam imala iskustva koje su mogle da postanu temu, možda ne policije, ali neke osobe. I eto, nama nisu postale teme. I onda je to nama mnogo pomoglo da se, kao samo da se opomenemo da ne radimo mi to. Čak da ne ulazimo ni to što u Srbiji svi ćute kao društvo, to je druga tema. Ali ovo je jako važno, ja sam jako ponosna na njih, one su i mlađe od mene. I eto, to bi, ja hoću da verujem da neke to mlađe generacije su spremni da se bore za svoje prava i da se emancipacija u tom smislu dešava.
Svojevremeno si u Reflektor teatru bila producent već pomenute predstave Crvena samoubistva nacije, koja se bavila relativno sličnom temom, a to je mizogonija u Srbiji kroz isječke iz dnevnih i nedeljnih novina koji su bili objavljeni u Srbiji u periodu od nekih 6 meseci. I kako su ti isječci zapravo predstavljali ženu u društvu, osudu na neki način. Da li ti vidiš od kako je predstava bila izvedena do danas neke promjene u društvu i na bolje? I ako ne, šta je to što mi možemo da uradimo da utičemo na to da se situacija poboljša? Tu predstavu smo radili 2015. godine. Vojislav Arsić je bio reditelj i kreator koncepta. Milana Minović je napisala taj tekst pomalo adaptiran za tu priliku. Kada smo odigrali premijeru, centar te priče je pitanje abortusa i prava žene da odlučuje o svom telu i pravo države da se bavi njenom matericom. To se čak dešava i pre svih kasnije sjajnih i slavnih kampanja na naše države koje bi trebalo da poboljšaju našu potrebu da postanemo majke. I sećam se da su nam posle prvih nekoliko izvođenja ta ekipa glumaška, umetnička, naša scena, da su oni malo imali utisak da smo preterali, u smislu da kao nije više abortus toliko tema u Srbiji, kao važno sve ovo drugo, o čemu pričate, nasilje, kako medije izveštavaju, kao nije kao abortus, kao prevazišli smo to. Da bi onda bukvalno, posle, na primjer, 2 godine izašao divan slogan rađaj, ne odgađaj, da bi se popovi, kao bih rekla, bavili time ko šta radi sa svojim telom. Tako da smo u tom smislu čak on kao, jako su dobro i Minja i Vojkan osetili trenutak plus društvo u tom trenutku. Sećam se da smo imali problem sa cenzurom te predstave. U Leskovcu je nastao ogromni skandal koji je onda izazvao čitavu medijski razgovor o tome. I nekako meni se čini da je te kao diskurs društveni i medijski da se nije poboljšao, da je u nekim aspektima čak otišao i na gore. I kako bih to objasnila, odnosno zašto mislim da se to desilo? Mislim da je ovo postojanje Trumpa u Americi i na kraju su i ovi događaji skorašnji i koji se tiču rasizma, a i uopšte razumevanja demokracije u toj državi, pokazuju koja je snaga vodstva i dalje. Čak i u nekim državama koje su vežbale demokraciju mnogo više nego mi. I onda kada ti glavni stubovi društva, što su u našem slučaju parlament i vlada, šalju poruke toliko pune agresivnosti i toliko sa tonom omalovažavanja žene, to jednostavno postaje mainstream stav. I s tim se posle jako teško, to se posle teško leči. Prosto ga kažem, to kad neko kaže da voli novinarke koje lako kleknu, kada Aca Lukas ima mišljenje o Žaklini u mainstream mediju, to su stvari koje bukvalno nekom u kome i tako uči taj mizogeni čovek koji bi možda nešto rekao, ali ja to ne sme, on bukvalno dobija od njih, on kao baci 5 care, tako se priča, mi znamo, i mislim da su to stvarno baš opasni tereni koji ja ne znam kada će se to izležiti, a treba će vremena. I ono što sigurno mogu kažem da verujem, na primjer, da pop kultura, kao što su bile neke serije koje su jako popularne, da one mogu mnogo da pomogu, ako pričamo o mainstream setupu. Mislim da je jako opasno što se na tim zapadnim programima, na primjer, jedna novina je imala glasanje, da glasamo da li mislimo da je silovatelj ili nije. Kada je ubijena jedna pevačica, glasalo se da li je ubio muž, nekoj šire porodici, neko koga nije poznavala, to radila jedna televizija s nacionalnom frekvencijom. I to je takva, kako bih, to prosto da je jako loše poruke. I to potpuno besmisli ceo taj događaj i mi na kraju pravimo toga neku kladionicu, sprdnju, slikamo njihove modrice, navijamo, procenjujemo da li je pevačica izmislila ili nije izmislila slučaj, i to ne vodi do izlačenja u tom smislu. Ono što je dugo, što je dobro, da kao se ne pravimo da, mislim, da kao da vidimo svetlo na kraju tunela, a ima ga, jer ovo sad su devojke prijavile nekoga koje se toliko ugleda, žena je prijavila predsednika opštine u kome živi. Znači, nešto se, kao kažem, balans, merimo moć.
U tom se, znači, nešto se dešava. S druge strane, nas bombarduju da je potpuno redno ponižavati ženu, biti nasilan, živeti, ali tako kako ti misliš, kao gospodar svog tela i tela svoje partnerke, ali čini mi se da na drugoj strani te žene počinju da govore i to je jako važno i važno da se mi i onda žene međusobno podržavamo i ne pričam samo o ovom javnom, u javnom prostoru, pričam o tome da baš moramo da se čuvamo. Da čuvamo naše mame i naše drugarice i naše koleginice i da u tom smislu ako ona nije spremna nešto prepoznati, da ti pomogneš da prepozna i da se osjeti dobro. I evo sad, samo još jednu stvar, jer mi je ovo važno, pa nastavljamo. Mislim da, da gotovo uvek kada pričamo o tom nasilju nad ženama, razmišljamo o fizičkom ili seksualnom koji dolazi od partnera ili neke nepoznate osobe koje žena napadne. Ali mi moramo da ne zaboravimo da mi živimo na Balkanu gde žena prvo nema ekonomsku sigurnost, gde mama misli da ne treba da podeli kuću bratu i sestri, gde brat misli da sestra ceo život treba da izigra njegovu drugu mamu i rešava njegove probleme ili njemu ustupa neke resurse jer kao on je to zaslužio, gde deca u emisiji Perspektiva, koju vam preporučam da gledate, u Crnoj Gori pričaju o selektivnom abortusu i imaju vrlo izražen i aktivno mišljenje o tome. Tako da mi stvarno, pokažem, treba sve te male probleme da krenemo da rešamo to bar za početak u svojoj porodici, pa da se onda nadamo da ćemo doći do toga da kao nikom ne pada na pamet, da bilo koga vređa, a ne da ga fizički napadne. Da, hvala ti. Naravno, samo bih se i ja osvrnula da nisu uvek samo žene žrtve, nažalost. Žrtve mogu da budu i muškarci, ali na neki način u društvu u kome smo odrasli i živimo, te stvari se ne čuju dovoljno dobro ni za jednu ni za drugu stranu, ali mi je drago da ipak postoji dijalog na tom nivou na kom treba da postoji, da otvoreno pričamo o tome šta valja, šta ne valja, šta bi trebalo da se promeni. Malo bih skrenula temu sada na tvoje iskustvo kao nekog koga bi mi nazvali povratnica ili povratnik u Srbiju, pošto si naravno provela jedno vreme u Velikoj Britaniji i pretpostavljam da si se kao i većina ljudi koji su u tom nekom rangu sa najvećom željom i entuzijazmom vratila u Srbiju u želji da se uključiš u veliki broj aktivnosti. Jer naročito poznavajući te iz tvog vremena i života u Velikoj Britaniji, sada sam svesna da imaš mnogo toga što možeš da pružiš i da podeliš. Ono što mene zanima je zapravo kako izgleda realnost povratnika i koji su bili najveći izazovi sa kojima si se ti susrela ili možda i dalje susrećeš od kako si se vratila. Prvo, hvala na komplementima, a i vratila si mi na sekundu te naše šetnje u Londonu, prosto, to su stvarno neke divne uspomene. Da, ja sam znala da ću se vratiti, jer je to jedan od dogovora ili kao delova činnih stipendije, prosto kada se završi vaše školovanje, vi možete da ostanete najviše, na primjer, koliko vam traje viza u tom trenutku. Ja sam bila u Londonu godinu i po dana i onda se vraćate i budete 2 godine u svojoj državi i to je prosto, kako kažem, deo tog programa. Tako da nisam imala tu veliku, kako kažem, ni ambiciju da ostanem, a s druge strane sam imala veliku ambiciju da se vratim i da sve to što sam smislila podelim sa ostatkom sveta. U međuvremenu, odnosno svog sveta Srbije, u međuvremenu sam se zaljubila u Londonu, pa sam onda nekako i, kako bih rekla, isproducirala priču da moj dečko dođe sa mnom da živi ovde, pa sam imala i stranca. Tako da taj proces je onda bilo nekako kao moje vraćanje u maticu, kako se to jeli popularno kaže, a onda je kao integrisanje nekoga kome Srbija nije, ne bi bilo prvi izbor da se mi nismo sreli. Ono što je dobro je to što sam poslovno zaista imala u startu prilike, prosto otvarale su se. Ja nisam znala da li to mogu da očekujem, nisam se dočekivala da li kao neko prepoznaje Goldsmith ili bilo što od mog iskustva kao relevantno, ali to zaista ne mogu kažem. Znači, pre nego što sam se vratila iz Londona, prosto postojale su neke priče, ponude, recimo postojalo interesovanje poslovno za mene. Ja sam imala ideju da radim nešto svoje, međutim, korona nam je u tom smislu malo poremetila koncept od prošle godine i taj deo poslovni se tako namestio, bio je u redu. Međutim,
emotivno meni izgađajuće dugo trebalo da se vratim, u smislu da sam zaista zaboravila ton koji ljudi koriste u Srbiji pri komunikaciji. I posebno valjda kada nam neko tako, kada je na srpskom neko agresivno prema vama bez razloga, pa onda što morate da prevedete na drugi jezik osobi koja stoji pored vas, to da tek onda shvatite koliko je taj kontekst nezdrav. I eto, na početku smo se baš sa tim borili. Prosto ja sam samo zaboravila da, ne znam, u prodavnici neka može boš agresivniji, da nešto zahtevaš da se vrati, da bi ti to vratili, ne samo kažeš kao izvinite, ova, ne znam, čaša je polomljena, bila je u kutiji, ja možemo nešto da uradimo povodom toga. To mi je baš oduzimalo energiju. I malo smo se bavili to birokratijom, pošto je lupa mora da prođe kroz proces apliciranja za dozvolu, privremenu dozvolu boravišta i tako prebivališta, to je malo, ali to je već bilo ovako na ivici smešno, pošto ja sam ovde rođena i mislim da me ugleda svi iznenađujem, pošto ovo je moj kontekst. Ali znači, najveći deo energije je otišao na vraćanje u sistem u kome mora da se viče, u kome, ko je najbezobrazniji, najbolje prolazi, i to mi, da, to je to i dalje nekako mi nije baš najprijatnije iskustvo, i pokušavam da barem svojim primjerom pokažem da možemo drugačije da komuniciramo. A što se posla tiče inspiracije, to mislim da prvo, ako napravi čovjek dobru bazu pre nego što ode, onda imaš čemu da se vratiš, u smislu imaš neke ponude. I opet mislim da je ova godina da ja možda neću nikad moći da ovo kažem baš precizno, u smislu da nekom dam dobar savjet, jer smo se mi vratili u februaru, a u martu je buknula korona, tako da je to, mislim, celom svetu je promenilo planove i sve je to u redu, pošto shvatila sam to kao, nisam ljuta, jasno. Pomenula si što se tebe tiče da si u kontekstu tih nekih poslovnih angažmana imala sreću, ili barem su se tebi vrata otvarala, ali generalno šta tebi pruža nadu u Srbiji? Ne bih voljela da ljudi misle da je sve negativno, da tako kažem, za ljude kao što si ti ili za neke druge. Pa me interesuje, pošto si relativno friška, da tako kažem, šta ti vidiš kao pozitivno u Srbiji za nekog u tvojoj situaciji? Mislim da je prva stvar da kako želiš da živiš pozitivno u Srbiji, da svaki život u Srbiji kao izazovan je izgovor. I to je, ja ne znam ko je to mene naučio kad sam bila mala, naprimer mogu da pripostavim, to je jedna žena, jedna pedagoškinja, Slavica Matijašić, koja bih opet rekla da je bila neka vrsta moje heroine. Ali to je, znači, ajde nećemo izgovora, i to je prvo, znači, sam ti treba da se prestane, mislim da svi malo volujemo toga, da kao čim nešto ovde ne ide, pa evo je država pored mene, ona je kriva, ne, nije sve, ne moguće da se država kriva. Mnogo volim to što ovde ljudi i dalje veruju u ljude i što zaista žele da pomogu. Kad to kažem, ne mislim samo da sad kao moje prijatelje, pošto kako bih rekla, ako moji prijatelji ne žele meni da pomognu, ja njima, onda je pitanje zašto mislimo da smo prijatelji. Pričamo tako nekim ljudima koje sretneš usput i imaju zanimljivu priču ili misle da mogu da ti kažu nešto što tebi može da bude korisno, ili da bukvalno sede sa tobom neko vreme i nauče da neku veštinu, ili ti otvore neka vrata bez da očekuju korist, ili da prosto je to odluče danas da, ne znam, da nešto urade za nas. I mislim da je to naša, ne bih čak nekla ni da je to kao hospitality, smo mi kao dobri domaći. Mislim da je to bukvalno to nešto da kao u nama i dalje postoji vera da su ljudi dobri. Sad, kao da dok ti dođeš do toga, neka možda treba malo više, ali mislim da to postoji. S druge strane, mislim da smo, da je naše obrazovanje kako da se kritikuje, ne mislim da je loše, i mislim da je, na primjer, u kombinaciji sa nekim masterom inostranstvu ili kombinaciji našeg obrazovanja s nekim drugim, da tu može da se dobije jako kvalitetan profesionalac. Mislim da smo jako talentovani i prilično obrazovani. Mislim da smo, da imamo, da su nam resursi i dalje poprilično dostupni. U smislu da neke stvari možemo mnogo jednostavnije da pokrenemo, da, ne znam, pokrenemo firmu, da, eto, ako smo kao umetnik, da dobijemo prostor u kome ćemo da izlažemo. Prosto to kod nas i dalje nije tako nedokučivo i nedodirljivo, i to poštujem. I stvarno mislim da na kraju sva ta suludost koju često živimo
ti daje 5 godina prednosti u odnosu na neke druge ljude. U smislu, kažem neke druge, mislim, ljude koji nisu odrasli na Balkanu. I to je to, kažem, ako to, ako prihvatiš, ako to spoznaš, ti može svašta da se radi, da se sad ne vraćamo to da li naša država lepa ili nije imala jedno prirodne resurse. Geografski je jako dobro pozicionirana i, mislim, i u odnosu na, ne znam, vremensku zonu i u odnosu na to koliko si blizu nekim drugim centrima, a koliko ti treba opet novca da odeš i vratiš se. Ima, ja bih se, kao sad bih ja mogla da pričam, jer se ja na kraju dana, ja želim da, mislim, ja sam optimistična. To je ono što bih rekla, da evo sad sam, svašta sam rekla. Pristiglo je par pitanja, dva ću spojiti pošto se čine da mogu da budu tako sklopljena. Da li misliš da možeš da se ponovo prilagodiš u Srbiji ili će to ipak biti samo privremeno rešenje i da li postoje sfere ili industrije koje ti ulivaju nadu u Srbiji? Da li neka stvar može parirati na evropskoj ili globalnoj sceni? Jasno. Za prilagođavanje u Srbiji, ja bih rekla da to kažem, mi možem, mogu ja da živim gde god hoću na ovom svetu, ali će Srbija uvek biti moja, kažem, zemlja koja sam rođena, kao homeland u tom pravom smislu, jer kao ja nisam samo rođena ovde, pa ne znam se nešto išla, prosto odrasla sam ovde, ali je pitanje da li ću ja... Kako kažem, osjećam da ću narednih nekoliko godina praviti neke odluke koje će se vrlo ticati toga gde sam teritorijalno, ali ne na nivou kao u kojoj sam državi, nego na nivou toga šta mi je važno u životu. Pa onda će biti, ako mi je važno da, ne znam, karijerno napredujem u nekom internacionalnom okruženju, onda pretpostavljam da možda Srbija neće biti rešenje. S druge strane, ako mi je važno da sam sat vremena od svojih prijatelja i mame, onda Srbija može da dođe u optice. Prosto nekako ne mogu, da, još nisam u toj poziciji da donosim konačne odluke. Trenutno sam srećna što sam ovde, nisam ljuta, besna, u redu mi je. Posle 10 meseci sam se setila tog svog tona. Ne možete vi ovako sa mnom da razgovarate. Čim sam ga vratila u upotrebu, sebi sam olašala ovaj prilično život. I sad opet da se ne foliramo ovde, jer osim kao pijemo kafu, subotom uveče, pa dobri smo svi. Ja živim u nekakvoj vrsti svog, tako svog podskupa društvenog i meni je u njemu poprilično lepo. U smislu, ja nisam svakodnevno u interakciji sa svim, mislim, biram što je u interakciji, što mislim da treba da rade svi ljudi u svakoj drugoj državi. Tako da, okej sam, ali ne znam da li će ovde ostati ceo život i prosto ne znam teću. Ali ne, nadam se da neću bežati iz Srbije, to hoću da kažem. To mi nekako, to je ono pitanje cirkularne migracije koje, ne znam, možemo sada otvaramo i ne moramo. To je, na primjer, utisak koji sam ja dobila u Engleskoj, da pošto smo mi, nažalost, zbog svih ovih okolnosti ratnih i financijskih, mi nešto jako tužno, jako, jako nam teško, da deluje jako, kako bih rekla, traumatično kad se negde ide, a ti kao možeš da odeš i ti samo bude lepo, jer žena kao što kao možeš da živiš u Berlinu, jer ti u stvari voliš klabing, kao to je ono što ti, kao ti želiš da vikendu vidiš odlične žurke i zato si u Berlinu, koja ne mora uvek jad, muka, čemer i nesreće da te odvede negde i ne moraš da imaš utisak da bežeš. Mislim, to je meni nekako, ja tako razgovaram sa svojim prijateljima koji ne žive sad u Srbiji. Mislim, nisi nigde pobegao, pa ok, vrati se, idi, smisli šta god želiš. Mislim da je jako važno da mi, jer kao, mi smo ipak generacije koje ne beže, mislim, ne beže, ne migriraju iz istih razloga kao što su neke pre 20 ili da, u prošlosti, eto, to je. A drugo pitanje je, sam zaboravila. Sfere i industrije koje ti ulivaju nadu u Srbiji. I da li neko od njih može da parira na evropskoj ili globalnoj sceni? Da, sad ja bih rekla da smo mi to sa programerima jako dobri. Ja o tome ne znam puno, u smislu da kao prosto ne bavim se tom industrijom dovoljno da bih ja se mogla da nabrojim 6 firmi koje ili kao kompanije ili softvera, sad da pričamo o Nordegu, to je opšte mesto i kao jedan od primera, ali zaista mislim da je naš ETF u tom smislu jako relevantna institucija i da momci i devojke koji dolaze s tog fakulteta mogu da rade na međunarodnoj sceni. Moram da priznam da mi se mnogo dopada taj koncept da se otvaramo za koprodukcije, ja mislim da, na primjer, to je deo priče koji mogu da potvrdim naši montažeri, reditelji, specijalni efekti, šminkeri, kostimografi, glumci,
to su stvarno ozbiljni ljudi i oni sve više rade internacionalno, u smislu reklame za međunarodno tržište i to je nekako, to je super jedna industrija koja onda može da se razvija. Jako smo dobri u tome, a onda bih ja samo navijala da ti ljudi ne budu plaćeni 200 evra, nego da prosto da budu, ne moraju da dobiju američku platu, jer kao nemaju američke troškove života, ali ipak neko treba posebno umetnike, to treba sa ceni. To mi je jako uzbudljivo. Dok se nije desila korona, mislim da smo imali prostora da razmišljamo o kulturnom i kreativnom turizmu. Mislim da je to jedan prostor koji nama može da se poprilično razvije. I rekla bih opet da su naši doktori dobri, još kao naučnici, prirodnjaci, ali opet kažem, to su neke industrije o kojima, ili oblasti u kojima ja ne znam dovoljno, pa se malo osjećam, kako bih rekao, ja vam pričam, što sam ja negde pročitala. Znači, ovo što mogu da kažem je to da smo stvarno što smo to umetnika, kreativaca tiče, da smo tu jako dobri i sretni smo što to počinje da se prepoznaje. Odlični su nam mladi dizajneri. Stvarno imamo u tom smislu, baš možemo da budemo relevantni na tržištu, jer imamo, ovo što sam rekla, 5 godina iskustva napred, jer ako redite, može da snimi dobru reklamu za 1000 evra, zamislite kad ima budžet, šta možemo da očekujemo njega. Tako da, znam se da sam delimično govorila. Hvala ti. Još jedno vrlo zanimljivo pitanje koje je pristiglo. Vrlo interesantan osvrt na suptilno nefizičko nasilje nad ženama u Srbiji. Možeš li reći nešto malo više o društveno prihvaćenoj mizogoniji i da li vidiš da postoje načini da se na to utiče na sistematskom nivou? Mislim da je tu, mogu mnogo toga da kažem jer to primećujem i sad ja moram to da kažem, vjerojatno sam ja u boljoj poziciji, sam odrasla u ženskoj komuniji, odrasla sam sa bakom i mamom i prosto kažem, nikad nisam osetila taj disbalans rodni koji se u Srbiji živi. Znači, to je prosto, kažem, od toga da devojčica ustaje čisti, da tanjira posle ručka, do toga da se na sina viče kad hoće da spremi svoj krevet, da će to njegova majka da učini, on nema potrebu da se time bavi, do momenta kad ulazim u sledeću priču, ja se udala, nije se udala, koliko ima deca, nema deca, razvela se, kako se ponaša, ne ponašam se, to je taj cao jedan kao privatni set maltene kontinuiranog, sistemski organizovanog nasilja koje se tu dešava, a na drugoj strani imamo i ovu poslovnu okruženju sa svim tim predrasudama koje su bukvalno stvar, mislim, to čak nije ni pitanje, nije ni pitanje bontona, kao to je najnormalnije da se odmah prvi preispitujemo kad vidimo devojku koja nije ružna na nekoj visokoj poziciji, kako, gde, ko, s kim, prave sve mreže, objašnja se, prosto mi ne desi ni minimalan prostor da pomislimo kao možda ova devojka stvarno samo vredna i radi kao super radi. Tako da, jako šta bi bila moja preporuka u svemu tome, prve su stvari, znači mi odrasli moramo razgovarati o tome, moramo da kažemo to nije način na koji ćeš ti razgovarati sa mnom. Ja sam stvarno kroz život upoznala mnogi ljude koji su jako lepo, koji su visoko obrazovani, divni i divni u smislu kao i voleo sam se divni, šta to znači, ali kao idu i vole kulturu, da čitaju puno, nešto, sve nežni su, sve razumeju, imaju veliku empatiju prema svemu, dok ne počnu da žive s tobom, pa kao bacaju čarape u kući. I to je stvarno, mislim, kažem, To je nebitno, ali je bitno, jer ti konstantno podržavaš taj obrazac i ne govoreš ovo ili nije. Znači, ovo meni ne prija i ovo ne može tako. Tako da bih ja rekla da mi možemo da razgovaramo, ne da se svađamo i napadamo, samo prosto da razgovaramo ili da se ponašamo na isti način, pa da oni osete, evo kažem, kako nas tretiraju. To sam ja isto ponekada radila, to dosta dobro funkcioniše. Za neke sistemske i društvene promene, ja bih uvek navijala da obrazovanje bude bolje, da se u školi prvo te stvari menjaju, da se osjeća podrška za oba pola, da se na isti način tretiraju devojčice, dečaci, da se s njima razgovara, da se daju primeri istorije uspešnih žena, prosto da se gradi poštovanje prema ženskom polu, a onda opet se vraćam, mislim da umetnost i posebno mainstream mediji, zabavni programi i TV serije koje su kod nas jako popularne, da su to odlični prostori da se neke stvari pokrenu i da se, kako kažem,
nežno i subtilno ubacuju nove ideje u prosto samo u životni prostor ljudi. Mislim da to nam i kao moram, ovo je jedno možemo na sledeće pitanje. Znači, ja sam videla nekada u 70. Na predlasti ta serija zove Slatke muke. To je Andrija Milošić nešto producirao, to ide na prvo, znači to kod prilike gleda baš mnogo ljudi i ko sitko neki je. I ja sam, naišla sam na epizodu koja njega, njegova žena nešto potencijalno vara, i on je čekao kod kuće s decom i ona dođe kući i on je zagrli i pita je kao, je se ovo više nikad neće ponoviti, i ona kaže kao ne i oni nastave taj dan. Ja vam, ja sam kao, sam toliko bila dirta da ja sam ona sa vama skratila da je uključala u cijelu scenu, ali je činjenica da je u mainstream TV seriji ko gleda toliko ljudi, Andrija Milošević koji jeste u tom smislu kao poznat i relevantan masama, pusti, odnosno nije vikao, vređao, zvao svoju mamu, otišao, ubio u ljubavnika, batina i to, nego prosto kao imao poverenje u svoju ženu, bez da mi gledamo kako ona vara i odvratna je, to je, to su te male promene. To, to ne mora svaki put žena da bude ili ubijena od batina, ili neka kao ljubavnica, ili kao jadnica koja pere svaki dan i mrzi sve ili sutra. Mislim da se tako grade nove ideje. Samo kao otvara se prostor da može i ovako. Mislim, bez da ja ikoga podržavam da ikoga vara i živi loše brako, ali kada kažem, tako smo mi gledali ceo život, jel kad muž vara ženu, ona sedi kući i čeka, pa eto sad, jednom smo videli kod Andrije Miloševića drugi način, i Mirjana Karanović je to jako lepo rekla za Milenu, da je njena ova prijava Miki, u stvari, on radilo mnogo više od svih NGO-ova, svih priča, tribina i bilo kako, nego bi to kao pokušavanje da se na soft načine menja društvo. Takođe mi je bilo interesantno da si odlučila da se uključiš u rad Damasa i na neki način utičeš na to kako se takve poruke šire kroz deki angažman. Ono što bi bilo interesantno je koja su tvoja dugoročna očekivanja od te saradnje i koliko ti vidiš sada, pošto si unutra, da tako kažem, kako je volja i želja da se ideje mladih i nove ideje zapravo primene u odnosu na te neke stare stereotipe i šablone koje si danas napomenuo? Ideja da radimo danas su je želja kod došla slučajno, ali bih rekla opet u pravom trenutku, pošto da sam se više bavila produkcijom, znači u prošlosti, desila se korona, ja sedim razmišljam koja je druga industrija koja me zanima, to su definitivno mediji i prosto to jeste uvek bio deo i moje uloge u Reflektoru. Vidim konkurs dnevnog lista danas, znači regularan konkurs na sajtu, prijavim se za to bez nekih velikih očekivanja, čak i sa manjom ambicijom od ove u kojoj sam trenutno, na poziciji na kojoj sam sad, imam intervju sa njime i oni me zaposle. Za mene je to stvarno, ja sam, neko mi je neko lepo rekao, koja ja znam da ti shvataš da je to privilegija. I zaista mislim da je privilegija raditi u mediju koji toliko poštuješ i koji je toliko dostojanstva. Mislim, uvek je privilegija, ne u ovom trenutku kako misle da živim u Srbiji. Tako da, kao, pored tog profesionalne motivacije, ja zaista imam jedno ogromno poštovanje prema tome šta danas predstavlja, šta predstavlja sve ove godine, sad smo ušli u 24. godinu, i zaista ću pokušati da ono svojim radom učinim sve da što više ljudi u ovoj državi i van nje, koji razume srpski, počne da čita danas i samo nekako u svoj život uvede nešto što se zove dijalog, pismenost, pristojna reč, analiza, razmišljenje. Znači ja uopšte ne mislim, niti mislim da je to uloga medija da oni sad nama formiraju mišljenje, ali imam utisak da je danas jedan od redkih medija u Srbiji koji dostojanstveno tretira svoje čitaoce, koji prosto stoji iza toga što piše, tako da mi je to jako važno i uzbudljivo. Kada je reč o tome šta ja želim, gde ja vidim sebe tu, ja bih zaista volela da mi unapredimo to kako danas izgleda, kako on funkcioniše, koliko je atraktivan. Volela bih da što više mladih ljudi počne da ga čita, volela bih da je on u što više domova i nekako, mislim da sam to i napisala u svojoj prijavi, volela bih da pokažemo da pametno može da bude lepo i atraktivno, da nekako te dve stvari ne isključuju jedna drugu.
to nije jednostavan proces, jer je prosto danas veliki sistem i to je dnevna novina koja izlazi svakog dana, a te stvari moraju da se desuju postepeno, ali sam nekako ponosna na to i kako sam se na kraju ja prilagodila tom timu i tom tempu i kako su se oni prilagodili meni. Čini mi se da tek kao najbolji tek dolazi, jer sam ja došla u septembru, tako da je mi trebalo vremena dok shvatimo šta nas sve čeka u danasu. Ja ne mogu kao da najavim ekskluzivno kod vas da će samo od februara početi da se sve to razvija i nadam se nekom boljem smeru, prosto vidjet ćemo za par meseci moći da kažem da li smo uvoli misiju, to naravno ja radim sama, zaposlen je ceo marketinški tim, imamo veliku podršku od izvršnog direktora izde moram da spomenem našu konsultantkinju iz Londona i to je to migracija znanja i podrške, tako da eto, ja se nadam da ćemo raditi nešto na što ćemo biti ponosni, jer mislim da smo svi mi svesni da je danas kao brend veći od svih nas i da je bukvalno velika je prilika da tako nečemu važnom možeš da ne znam, ne da bužeš na ovo delo, ali prosto da ga učiniš primamljivijim nekim ljudima koji ga možda nisu prečitali. Da, i ja mislim da za nas naročito, koji kažem nas, mislim na nas u dijaspori, vrlo je bitan taj odnos i zapravo gde mi možemo da dođemo do pravih informacija, pošto je nama naravno ograničen pristup, da li najčešće portalima online gde imamo bolji pristup ili ako ljudi imaju pristup nacionalnoj frekvenciji i tako dalje. I gledajući nekad, da kažemo, ono što je pristupačnije ili najprodavanije ili čak najzastupljenije, ponekad deluje da nije zapravo prava slika onoga što se dešava u Srbiji i da je to teško oceniti ako nisi u Srbiji, pošto nemaš mogućnost da pristupiš tim nekim alternativnim kanalima i vestima ili pričava ili jednostavno sceni, da li umetničkoj ili bilo kojoj drugoj. Ono što bi bilo interesantno da čujemo od tebe, šta ti misliš kako mi koji živimo van Srbije i nemamo uvek mogućnost da pristupimo tim nekim, da kažem, alternativnim, da ne kažem, underground kanalima vesti, kako da mi dođemo do toga, kako da saznamo za te stvari, da li imaš neki specifični savet ili danas može da uradi nešto po tom pitanju, kako bi mogao da nas uvede u taj neki drugi svet koji nije samo reality program i emisije gde je vrlo teško čuti osim par odabranih neko drugo i, da kažemo, kritičko mišljenje na bilo koju temu danas. Da, ako je verovati mainstream medijima, vi bi svi trebali uveliko da se vratite u svoje domove, to u Srbiji, pošto ovde prosto sve cveta, ili da se iz doma odmah uključite u neki od reality show-ova koji su, ja mislim, trendni i jezivi. Ali, ja bih rekla da, znači, ako čovek ima potrebu da bude informisan, što verujem da većina ljudi koji ovo sluša i sad prati moj tvoj razgovor, ima da tu da te informacije postoje, ali nisu svakako to, nisu mainstream i prvoloptaški dostupne. Ono što kao svakako danas imamo i taj Facebook intervju koji ide petkom i imamo i podcast takođe jednom nedeljno, što su stvari koje mogu da se prate pretpostavljam dok kao ljudi, kao da kažem, idu na posao, ne znam koliko, i da li u ovom slučaju dok ponovo kuvaju u doba korone. To je jedna stvar. Druga stvar, danas već više od godinu dana ima klub čitalaca, to je u stvari mesečna pretplata za danas, koja omogućava da se noć pre nego što nešto izađe na trafici, odnosno nešto nego štampano izdanje danasa, da ga dobijete na svoj mail i čitate u PDF-u. Rekla bi da to vam pored ekskluziviteta, u smislu da kao noć pre znate šta se dešava i pomaže, jer neke stvari jednostavno nisu odmah na portalu, neke od naših tekstova nisu odmah na portalu, pa onda u tom smislu možete da pročitate nešto što nije lako dostupno. Tu postoje i razni popusti i prosto mi želimo da toga zaista pravimo, da to ne bude klasična pretplata, želimo da se stvara zajednica ljudi koji će u jednom trenutku moći aktivno da razmenjuju mišljenja, predlaže teme, razgovara s našim kolumnistima, nekako polako se gradi ta vrsta skupa ljudi koji poštuju danas i koji ga čitaju
i koji ga na kraju, u krajem slučaju, na kraju podržavaju. Ta pretplata je 799 dinara mesečno i ona zaista ide direktno u stvaranje novog i kvalitetnog novinarstva. Prema tome, to je nekako nešto što ja sam sve ljude koji ovo slušaju pozivam da je kluba, da se družimo u klubu i da ljude kojima misle da će to biti korisno da podele informaciju s njima. Jer ja mislim da moramo mi kao društvo da naučimo da gajimo i podržavamo stvari koje su nam važne. Ideje, vrednosti, to je ono što mislim stalno, to je moja kao stalna tema, kao da kupujete kartu u pozorištu kao u Srbiji, tako da ovo je ista stvar, prosto ako čitate naš portal, ako mislite da ono što danas radim kvalitetno, predlažem da se jednostavno pretplatite i na taj način i čitate i pomognete danas i novinarima. To je jedna stvar, druga stvar je, na primjer, ono što bih sad mogla da preporučim svim ljudima koji ovo slušaju, svakako Galebov podcast, mislim da je to nešto što je vrlo kvalitetno i interesantno i to jeste neka vrsta underground priče i Beograda i svega ovoga što bi moglo da zanime ljude. I eto, nadam se da ćemo se pratiti i slušati i na danas ovim mrežama i svim našim načinima kako želimo da komuniciramo sa publikom. Da, za zainteresovane, to je Agilist podcast koji vodi Galeb. Vrlo, vrlo interesantni gosti i interesantne teme koje je uspeo da pokriva, a kao jedan od članova kluba čitalaca moram da kažem da je usluga fantastična i da zaista, baš kako si pisala, bilo je vrlo jednostavno da se priključim, ali je vrlo zanimljivo pred spavanje pročitati šta nas očekuje. Sutradan. Nažalost, moramo da privedemo razgovor kraju, jer znam da imamo još mnogo toga mnogo tema da pokrijemo, ali nažalost nemamo puno vremena. Međutim, htjela sam da te pitam pred kraj gde i kako ti nalaziš inspiraciju? U putovanjima. Kada pričam s ljudima koji me inspirišu, a to ono što sam rekla, zaista se trudim da sa takvima i najviše razgovaram, kada se tuširam, kada džuskam i kada me, odnosno džuskam, igram, plešam, kako god, i kada mi neko kaže da nešto ne može. To u Srbiji postoji. Ali ne na nivou inata, mislim da je to jako patetična disciplina, više na nivou toga da kao postoji. Mislim, čovjek se to mi je ono, nalazim, u stvari znam da je sad imam, nalazim inspiraciju činjenica da je Felix skočio s ivice svemira i bio je majstor. Tako da sve ovo čemu mi sad pričamo, verujem da možemo da izvedemo. Da, ono čemu smo i mi pričale, da ne postoje prepreke, samo izazovi. I za sami kraj, gde, Aneta, ti vidiš sebe u skorijoj ili nekoj daljoj budućnosti? Voljela bih da radim na projektima koji imaju viziju i prema kojima ja osjećam, sa kojima sam vrednostno na istoj strani. Verujem da će to biti i medij i umetnost, to je definitivno nešto što mene jako zanima. Voljela bih da to postane internacionalno, u smislu da prosto radim i na nekim drugim stvarima van granica naše zemlje. Mogu da budem u Srbiji, mogu da budem u Italiji, Španiji, Engleskoj, gde god me put nanese, ali bih stvarno voljela da znam, voljela bih da se osjećam ugodno u svojoj koži i na toj tački planete. Prosto mislim da je to više nego dovoljno kao vizija. A sad polako idemo ka tome da shvatimo šta sve treba da uradim da se sretnemo tamo za 5 godina. Aneta, još jednom ti izuzetno hvala na vremenu i vrlo inspirativnim temama koje smo uspeli da pokrijemo, kao i na tvojim vrlo otvorenim i zanimljivim odgovorima. Ja sam zaista uživala, nadam se da su i ostali. Kao što sam pomenula, mi ćemo ovaj snimak postaviti čim ga budemo obradili, tako da će biti dostupan svima ostalima. Hvala vam još jednom na poverenju večeras i na pozdravu i vidimo se vrlo uskoro. Hvala vam na gostoprimstvu. Uživajte, pozdravim vas sve i nadam se da se uskoro srećemo u nekim lepim kontekstima, projektima, idejama. Budite dobro i bit ćemo mi okej. Okay.
Super, divna poruka za kraj. Hvala puno, prijetno.